večeras da nastavimo poučavanje o duhovnom rastu. Prošle nedelje smo govorili, započeli sa prvom lekcijom koju smo nazvali četiri faze duhovnog rasta. Govorili smo da postoji faza novorođenčadi, govorili smo da postoji faza deteta duhovnog, govorili smo da postoji faza mladosti duhovne i da postoji faza duhovne zrelosti. Amen. I svi se mi negde nalazimo na nekom nivou, iako je to u skladu sa tvojim godinama sa Gospodom, to je u redu. Amen. Ako si zaostao, možeš da požuriš i da kreneš napred, ali svi se negde nalazimo. Amen. I cilj ovih poučavanja ni u kojem slučaju nije osuda, nego ohrabrenje da krenemo u rast, u veći rast sa Gospodom. Amen. Da se naše duhovno biće, naš novi čovek razvija, raste, amen, i da preuzme potpunu kontrolu nad našom dušom i našim telom, amen, da smo bili pobednici u Isusu Hristu. Tema večerašnjeg predavanja je život sa svrhom, ili život sa ispravnom svrhom. Šta znači reč svrha? Značenje reči svrha je cilj. Dakle, kada govorimo o životu sa svrhom, govorimo o životu sa ispravnim ciljem. Drugo značenje reči svrha je namena. Dakle, koja je namena tog života? Ako nešto urađeno, urađeno zbog neke namene, i to je svrha te stvari. Ne? Postoji namena za naš život. Sljedeća reč koja nam objašnjava svrhu, reč svrha je namera, ili zašto je nešto napravljeno, ili razlog zašto nešto postoji. Amen? Dakle, večeras govorimo o svrsi našeg života, svrsi hrišćanskog života. Šta je cilj, šta je namena, šta je namera, šta je razlog? Znači, mnogi u ovom svetu, čak i hrišćani, žive tako da ne razumeju svoju svrhu, ili ne žive život sa svrhom, žive život bez svrhe i živeti bez ikakvog značenja ili bez ikakvog cilja ili svrhe, to je prazno, to je dosadno, to je nesrećno, imaš samo osjećaj da se vrtiš u krug, zato što ne razumeš svoju svrhu, nisi razumeo svrhu, ne živiš svrhu i postaje dosadno, nesrećno, prazno. Ne? Ali za hrišćane život ne bi trebao biti tako. Za hrišćane život ne mora biti takav, amen? Ako razumemo ko smo, ne? Dakle, kako da živimo život sa svrhom? Da razumemo ko smo, ko jesmo, amen? I to ćemo objasniti danas. Sljedeća stvar, koja je svrha da smo ovdje, amen? Ko smo mi? Koja je svrha da smo ovdje ili zašto smo ovdje? I kuda idemo? I kada ovo razumeš, dakle, ko si, zašto si ovdje i kuda ideš, život postaje uzbudljiv. Život postaje ispunjen, život postaje plodonosan i život postaje uspešan, jer ispunjava svrhu zašto je dat, amen? Život ti je dat. Život je meni dat, amen? Današnji dan je meni dat i vama je dat. I postoji Božja svrha za to. Neki ne žive sa bez svrhe, ali neki žive sa pogrešnom svrhom. Sa neispravnom svrhom za svoj život. Sa pogrešnim ciljem, sa pogrešnom namerom, sa pogrešnim razlogom. I njihov život je možda uzbudio do neke mere, ali i promašuju cilj svoje egzistencije na zemlji. Neki žive za novac, neki žive da bi stekli novac, bogatstvo. To su stvari koje Bog želi da te blagoslovi. Ali to ne može biti svrha tvoga života. Neki žive da bi stekli slavu, da bi stekli ugled, da bi stekli priznanje ljudi. I te stvari dolaze, mnogi od tih stvari dolaze kao blagoslov od Boga, amen, ali ne smeju biti svrha naših života. Neki ljudi žive za to da bi osnovali porodicu, podigli porodicu, imali uspešan brak, vaspitali dobro decu, i to su dobre, blagoslovljene, potrebne stvari. Ali ako je to svrha tvoga života, ti promašuješ cilj. Jer nisi samo zbog toga stvoren, amen. Neki žive da bi udovoljavali svome telu, to je njihova svrha, da bi uživali, da bi jeli, pili, da bi se provodili, da bi putovali. Neki žive samo zbog toga. Ako je to svrha tvojeg života, ako ti živi zbog toga, ti promašuješ cilj i to je neispravna svrha. Ali kako da razumemo Božju svrhu? Kako da razumemo šta je Božja svrha za nas? Kada razumemo zašto nas je Bog stvorio i zašto nas je Bog pozvao k sebi i šta je njegova volja, tada dobijemo odgovor šta je smisao života. Dakle, moraš razumjeti zašto si stvoren, zašto si od Boga pozvan i šta Bog želi. A meni zato otvaramo njegovu reč. Kako da saznam zašto sam stvoren? Kako da saznam zašto me je Bog pozvao k sebi? Kako da saznam šta je Božja volja? Otvorit ćemo njegovu reč, amen? Zaronit ćemo njegovu reč večeras.
i njegova reč nam to otkrije, ona je knjiga mudrosti. Hajde u prvu Petrovu, u glavu 2, i pročitat ćemo za početak stih 9, 9. stih. Bog kaže, verujem da Bog govori kroz ljude, men, verujem da Bog govori kroz Petra. To nije samo Petar, da je to Bog, men, Petar je samo pisac, ali autor Biblije je Bog. Dakle, prva Petrova, glava 2, stih 9, hajde da ustanemo iz poštovanja prema Božoj reči. Aleluja. Već ćemo korist od Božje reči večeras. Amen. Amen. Prva Petrova 2.9. Sad čekajte da vidite to. Ok, dobro. Vidjet ćemo malo kasnije. Čitamo ovako. A vi ste, amen, dakle, moramo razumjeti ko mi jesmo. Moramo razumjeti ko mi jesmo. Božja reč kaže ko mi jesmo. Vi ste izabrani rod, carsko sveštenstvo, sveti narod, narod koji pripada Bogu, određen da objavi slavna dela, ili mnogi drugi prevodi kažu, pokaže vrline i savršenosti Boga, onoga koji vas je iz tame pozvao u svoju čudesnu svetlost. Aleluja. Hajde pročitamo još jedno. Vi ste izabrani rod, carsko sveštenstvo, sveti narod, narod koji pripada Bogu, određen, tu je svrha, tu je namena, amen, tu je cilj, određen od Boga da objavi slavna dela ili da pokaže vrline i savršenosti onoga koji vas je iz tame pozvao u svoju čudesnu svetlost. Haleluja. Možete sesti, izvolite. Haleluja. Kako bismo razumeli Božju svrhu, moramo gledati na sve i na naše živote iz Božje perspektive. Božjim očima, amen. Kako Bog gleda. Ovo je odlika zrelih hrišćana. Želite biti zreli hrišćan? Ko želi biti zreli hrišćan? Verujem da svaki vernik bi trebao da želi da bude zreli hrišćan. Želja sama nije dovoljna, ali želja je početni korak i dobar korak. Ne? Dakle, odlika zrelih hrišćanina je da su naučeni i sposobni su uzdići se iznad ljudske perspektive i gledati na stvari, gledati na život, gledati na sebe, gledati na dešavanje iz Božje perspektive, sa Božjeg pogleda, Božjim očima, amen. I ovi stihovi koje smo pročitali o nama, to je Božji pogled na nas. Bog kaže, Bog tako gleda, amen. Kada Bog tako gleda, ti bi trebao tako da gledaš na sebe. Božja reč kaže da vi ste izabrani rod, amen. Hajde da objasnimo svaku od ovih rečenica. Ili svako od ovih reči. Vi ste izabrani rod. Dakle, izabrani je, izabran je neko specijalan, određen, izabran, biran. Amen? Vi ste specijalni. Vi ste odabrani za određenu svrhu. Vi ste predodređeni od Boga, izabrani. Vi ste pomilovani. Jednostavno, ono što treba da zapamtiš, da ti, ako si pozvan od Boga, nisi isti kao ostali ljudi. Amen? Mi smo izabrani od Boga, amen? I to je milost, biti izabran. Dakle, mi smo izabrani narod. Sljedeća stvar, vi ste carsko sveštenstvo. U Starom Zavetu su postavile tri pomazane službe od Boga. Car, sveštenik i prorok. I mi jesmo carevi, mi jesmo sveštenici i mi jesmo proroci. Crkva je carsko sveštenstvo, amen? Šta car radi? Car ima poziv, car ima ulogu da vlada. Mi smo pozvani da vladamo nad okolnostima života sa Hristom i kroz Hrista, amen? Rimljanima kaže jedan stih, oni koji primaju dar pravednosti, oni će carevati kroz jednoga Isusa Hrista. Carevati u životu kroz jednoga Isusa Hrista, amen? Ti si carsko sveštenstvo, ti si car, amen. Šta radi car? Vlada. Vlada. Njegova reč ima snagu, njegova reč ima moć. Kada si pozvan od Boga, izabran si da budeš car, amen. Car za Hrista, car pod autoritetom cara careva, amen. Da govoriš njegovu reč, njegova reč menja. Ti vladaš. Mi smo sveštenstvo, amen. Šta sveštenik radi? Sveštenik zastupa ljude pred Bogom, amen. Sveštenik predstavlja ljude pred Bogom. Sveštenik u ime ljudi dolazi pred Boga. Šta smo mi na ovoj zemlji? Sveštenstvo, amen. Izabrani narod, da budemo carevi i sveštenici našem Bogu, amen. Dakle, za narod da dolazimo pred Boga
i da zastupamo narod. To je naša svrha na zemlji. Ovdje se ne pomenju proroci, ali mi smo proroci. Ko su proroci? Oni koji govore u ime Boga, govore Božju reč narodu, amen? Mi predstavljamo Boga, crkva predstavlja Boga narodu. I u tom smislu smo pomazani kao Božji proroci, kao Božji glas, amen? Sljedeća izjava koja kaže, vi ste sveti narod, amen? I želao bi samo da razumemo da ovako trebamo da gledamo na sebe. Ovo si ti, ovako te Bog gleda, ovo je tvoj poziv, ovo je tvoja svrha. Vi ste sveti narod, to znači očišćen narod, opravdan narod, posvećen Isusom, odvojen da živi drugačije, da misli drugačije i da govori drugačije. Vi ste sveti narod. Ti si svet, amen? Isus te je očistio, opravdao, pomilovao, posvetio da budeš drugačiji, da živiš drugačije, govoriš drugačije, misliš drugačije. Amen? To je Božja svrha za tvoj život. I onda kaže, narod koji pripada Bogu. Onaj ko pripada Bogu je Božje vlasništvo, amen? Nisi svoj, kupljen si, ne pripadaš sebi. I moraš pitati onome kome pripadaš. Moraš slediti onome kome pripadaš. Želiš imati život sa svrhom? Ne zaboravi, ti pripadaš Bogu. Mi smo narod koji pripada Bogu, amen? I onda kaže, određen, i ovdje je snažna svrha. Određen, mi smo sveti narod, Boži narod, odabrani carsko sveštenstvo, tako dalje, određen da objavi. Božja volja je da objaviš slavna dela ili da pokažeš vrline i savršenosti tvoga Boga, gdje Bog je odredio tvoj zadatak na zemlji, cilj za tvoj život, svrhu za tvoj život, a to je da objaviš ljudima, da objaviš duhovnim bićima na zemlji Boga, njegovu savršenost, njegove vrline, njegove stavove, njegov karakter, njegovu pravednost, njegovu ljubav, njegov mir, njegovu radost, njegovu strpljenje, njegovu dobrotu, njegovu vernost, amen. I kroz plodove duha, kojima ćemo govoriti sljedeći put, ti objavljuješ Božje vrline, ti objavljuješ Božju savršenost, amen. Ti si pozvan, ti si određen od Boga, mi smo određeni da objavimo slavna dela ili vrline ili savršenost našeg Boga, amen? Aleluja, kakva svrha? Kakva velika svrha? I kroz ono što Bog radi u tebi, i kroz ono što Bog želi da radi u tebi, i proizvodi u tebi, Bog objavljuje sve slavna dela. Kroz tvoj život. Kroz tvoj život. Bog objavljuje ljudima. Bog objavljuje anđelima. Bog objavljuje Sotoni sve slavna dela. I svoju slavu, i svoje vrline, i svoju savršenost, amen? I onda još jedna izjava. On nas je pozvao i stane u čudesno svetlo. Aleluja. Od Boga si pozvan da živiš u svetlu, ne više u tamu, već da živiš blizu Boga. Aleluja. Da li ispunjavamo svoju svrhu? To smo mi. To smo mi u Božim očima. I ako ovo ne razumeš, ako ovo ne razumeš, da te Bog ovako gleda, da te Bog zbog ovoga pozvao, da imaš život zbog ovoga, ako ne razumeš, promašuješ svoju svrhu. 100%. Sljedeća izjava iz 1. Jovanove 3.2. Kaže, sada smo deca Božja. Nedavno, jedan brat pričao svoju teoriju i rekao da on misli da deca Božja sada nismo, da ćemo tek da postanemo. Ali Božja reč jasno kaže da smo sada deca Božja. Amen? Možda još ne liči na Hrista, možda još se njegov lik nije oblikovao u tebi, možda neko mora da kaže s apostolom Pavlom koji kaže Galaćanima, deco moja koju opet sa mukom rađam dok se Hristo lik ne oblikuje u vama, možda još ne ličiš na Hrista, ali ako si nanovo rođen, ti jesi dete Božje. Ti jesi dete Božje, amen. Dakle, neko ko nosi njegov karakter, neko ko nosi njegov gen, neko ko nosi njegovo ime, neko ko pripada njemu, deca pripadaju ocu, amen. Neko za koga on brine, ti si, ako si dete Božje, neko ko je naslednik Božji, dete ima autoritet, porodice i oca, dete ima naklonost, oca imaš naklonost Božju, i ako si dete Božje, ti si neko ko ima zadatke od Boga. Ima zadatke od Boga, amen? Rimljanima 8, 16 do 17. Rimljanima 8, 16 do 17. Sam duh potvrđuje
sa našim duhom ili našem duhu, amen. Dakle, postoji naš, nanovo rođeni duh i postoji duh sveti. Amen? I duh sveti svedoči našemu duhu, potvrđuje našemu duhu da smo deca Božja. Ako smo deca, onda ćemo od Boga primiti u posed što je obećao, a s Hristom primiti što njemu pripada. A pošto s Hristom trpimo, s njime ćemo učestvovati u slavi. Haleluja. Ti si Božje dete. Ti si Božje dete, ne? I primit ćeš sve. Ako si spreman da sa Hristom trpiš, sa Hristom ćeš učestvovati u slavi. Amen? Hrišćanski život, život sa svrhom, nekada obuhvata trpljenje. Trpljenje. Teške trenutke. Ali ako si spreman sa Hristom da trpiš, ako si spreman sa Hristom da umireš, ako si spreman sa Hristom da podnosiš stradanja i da razapinjaš sebe, ti ćeš sa Hristom imati udela i učestvovat ćeš u slavi. Haleluja. Sam Duh Sveti ti svedoči da si dete Božje sada. U Otkrivenju čitamo sledeći pogled Božji, kaže da smo mi nevesta Hristova. Amen. Otkrivenje 19 govori da smo mi nevesta Hristova, dakle odabrana, voljena, koju on odabrao i koja je rekla njemu da, i koja se čuva samo za njega, i koja čeka samo njega. Amen. Haleluja. Sada razumemo ko mi jesmo. Ovo je Božji pogled. Ako ga prihvatiš, ako ga razumeš, ne, možeš živjeti svoju svrhu. A koja je svrha? Koja je naša svrha? Reći ću u dve reči. Naša svrha je postati i činiti. Naša svrha je postati neko i činiti nešto. Ne? Bog te je pozvao da postaneš i Bog te je pozvao da činiš. Ne? Hajde prvo da govorimo o ovom delu postati. Postati. Aleluja. Rimljanima 8, 28 i 29. Haleluja. Haleluja. Ja sam oduševljen s ovim rečima. Poneki od vas mi izgledate umorno malo. Izgledate li umorno? Jeste li umorni neki? Neki jesu, ne? Haleluja. Rimljanima 8, 28, 29. Jer znamo da sve ide na dobro onima koji vole Boga, onima koje je On pozvao po svojoj volji. Haleluja. Naime, one koje je unapred znao, te je predodredio. I ovo su fantastični stihovi, ne? Ovi stihovi nas oduševljavaju. Sve ide na dobro onima koji vole Boga, amen. Da, ljudi koji vole Boga, Bog je pozvao po svojoj volji, odlukom svoje volje. Zašto nas je pozvao? Zato što nas je unapred znao, amen. Unapred nas je znao da ćemo napraviti odluku za njega i nas je predodredio. Ali za šta nas je predodredio? Za šta smo mi od Boga predodređeni, amen? Dakle, postoji nešto za što te je Bog predodredio i zbog čega živiš. A ovo je snažan izjava. Da se poistovete slikom njegovog sina. Tražiš li svrhu za svoj život? Božja svrha za tvoj život je da postaneš sličan liku Isusa Hrista, Božjeg sina. Amen? Zbog ovoga te je pozvao, zbog ovoga te je odredio, zbog ovoga te je pomilovao, zbog ovoga sve što čini, čini za tvoje dobro. Amen? Amen. Da postaneš poistovećen sa likom njegovog sina. Haleluja. To je Božja svrha za tebe i da postaneš kao Isus Hrist. Ovo je svrha tvog života. Da uzrasteš, duhovno uzrasteš, da postaneš sličan Hristu. Da se njegov lik vidi u tebi. Lik Isusa Hrista u tebi je odlika duhovne zrelosti. Dokle god se Hrist u svojoj punini, čistoti, slavi, vrlinama, savršenosti ne vidi u nama, mi nismo duhovno zreli kako bi trebali biti. Možda već postižemo neku zrelost, možda neko postiže neku zrelost. Ali dok se Hristov lik jasno ne vidi u nama, ne? Nismo potpuno duhovno zreli. I ono što mi postajemo kao osoba, to bi trebalo da bude na prvom mjestu. Tvoga života. Tvojega života. To je svrha života. Da postane. Da postane. To moramo razumjeti, ne? Hajde da ukratko to objasnim. Kako mi govorimo o duhovnom rastu? Naše biće ima trostruku prirodu, mi smo duh,
duša i telo, amen? Kada smo na novorođeni, šta je na novorođenom? Na novorođeni je duh, amen? I to je život od Boga, to je Boži čovjek, to je dete Božje, amen? Nije dete Božje ovo telo, nije dete Božje čak ni duša, nego na novorođeni duh, amen? Rođeni smo kao male bebe, amen? Kao male bebe, duhovne bebe, ali smo deca Božja, na novorođeni smo, amen? I mnogi od vas ste već imali svoje godine i svako od nas ima telo, ne, ima dušu. Telo ima svoje navike, telo ima svoje žene, telo ima i grešnu prirodu. I onda postoji duša, gdje imamo misao, usadljene stavove, usadljena ubeđenja. I onda imamo volju i mi kažemo ja ovako hoću i meni se ovako sviđa, ja mislim da je ovako ispravno. I onda imamo emocije, mi osjećamo nešto i navikli smo da osjećamo nešto i navikli smo da budemo vođeni emocijama. I onda dođe novi čovjek, novorođen čovjek. I onda treba tako da uzraste da nas duh vodi. Da ne budemo više vođeni telom, našim mislima, našim osjećajima, našom voljom, amen? Nego da duh postane toliko jak i toliko snažan i toliko velik i toliko zreo, amen? Da je naša duša bude pod kontrolom duha, da naše misli, naša volja i naše emocije budu pod kontrolom duha. Kada je duša pod kontrolom duha, onda sa telom nema problema. Onda telo sluša. Dakle, duša je pod kontrolom tela, stare ljudske prirode, ili pod kontrolom duha. Ako je duh slab, ako se duh ne razvija, ako duh ne raste u Hristu, onda je duša pod kontrolom tela. I svi impulsi tijela ovako udaraju i lako nas vode onda. Ali Božja volja da uzrastemo, amen, i da postavimo slični Hristu. Ovo je proces, ovo je proces, ovo se ne dešava u jednom danu. I Bog zna da se to ne dešava u jednom danu. Ali moramo razumjeti svrhu, amen. Da bismo rasli dalje, moramo razumjeti svrhu. Dakle, važnije je šta postajemo, kako osoba postajemo, to bi trebalo biti na prvom mjestu. To je važnije od onoga što mi postižemo. Ono što postajemo je važnije od onoga što postižemo. Jer ako imamo ispravan karakter, ispunit ćemo Božju volju za naš život. Već smo rekli prošle nedelje da nebo nije naš cilj. Nebo je naša sudbina. Bog nam je dao tu sudbinu. Bog nam je dao tu budućnost. To nije naš cilj. Naš cilj je da budemo više kao Isus. I kada postajemo više kao Isus, nebo nije problem. Dostići nebo nije problem. Amen. Također smo naveli u prethodnoj lekciji da apostol Pavle nije bio neko ko je bio duhovno usidren. Nije bio neko ko je spustio duhovno sidre i rekao ja sam postigao, ja znam sve, ja sam savršen. Već on kaže da trči prema cilju, ne? Pred kraj svoga života on kaže ja trčim prema cilju, ja trčim ka nagradi za koju me je Bog pozvao u Hristu Isusu, ne? Koju je pozivao na nebesima. Apostol Pavle kao najniši cilj svoga života kaže da želi da upozna Hrista, ne? Želi da upozna njega na intimni način, na bliži način. Želi da se svojim životom poistovetim sa Hristom. Apostol Pavle piše o tome. Interesantno da svrha njegovog života, ne piše da je svrha njegovog života da što više crkava izgradi. Ne piše ni da je svrha njegovog života da što više ljudi obrati Hristu. To su dobre stvari, amen? Bog je za to pozvao. Ali osnovna svrha je bila da upozna Hrista, da se poistoveti sa njim, da živi sa njim, da Hristove misli, Hristove želje, Hristov karakter budu u njemu. Kada je to u nama, ništa drugo nije problem, amen? Naravno da je bio pozvan da osnuje mnoge crkve, ali ne kaže da je to svrha njegovog života. Kaže da je svrha njegovog života, njegov cilj koji želi doseti prema kome se ispruža da upozna Hrista i da se njegov lik oblikuje u njemu. Aleluja. 1. Korinćanima 9. Apostol Pavle u stiku 26 i 27 kaže: zato ja ne trčim besciljno. Šta je svrha? Cilj, ne? Apostol Pavle kaže, ja ne trčim bez svrhe. Ja ne trčim bez cilja, ja trčim. Ali imam cilj, znam svrhu. Niti udaram u prazno. Ako živiš bez svrha, ako ne razumeš svrhu, ako ne živiš Božju svrhu za tvoj život, udaraš u prazno, udaraš u vetar. Samo trošiš energiju, a nikakva korist. Nego,
bespoštedno naprežem svoje telo i potčinjavam ga, da se ne bih ja, koji propovedam radosnu vest drugima, pokazao kao nedostojan. Aleluja. Pavle je znao da mora da trči. Da mora da trči, da zna cilj i da prema cilju trči. I na tom putu kaže, ja bespoštedno, neki prevod ne kaže udaram, ovaj prevod kaže naprežam svoje telo i potčinjavam ga. Ne? Šta on radi? On disciplinuje sebe. On disciplinuje svoje telo. Pavle zna da ako želi da postane kao Isus, ako želi da unutrašnji čovjek uzraste, ako želi da duhovno biće uzraste, ako želi da ono što je bilo dete Božje postane zreo čovjek u Hristu, on mora nešto da radi sa svojim telom, sa drugom stranom. Ne? Mora da disciplinuje, mora da stekne disciplinu. I znate da često imamo želju. I mnogo puta nam želja nedostaje. Nekim hrišćanima čak i želja nedostaje, bilo kao Hriste. Ali većini ne, amen? I to je dobra stvar. Bog ima želju da budemo kao Hrist i mi imamo želju da budemo kao Hrist. Aleluja. Kada se dve želje spoje, stoji snaga u tome. Međutim, pored želje nam je potrebna disciplina. Amen? Disciplina, neophodna. Telo sa svojim željama i žudnjama mora da bude dovedeno pod kontrolu i da bude podložno Duhu Božijem. I disciplina je veoma bitna. I interesantno da disciplina ima isti koren reči kao i reč učenik. A mi smo pozvani da postanemo učenici Isusa Hrista. Ne? A disciplina ima isti koren reči. Dakle, ako želimo biti pravi učenici Isusa Hrista, moramo da naučimo da budemo disciplinovani, odnosno da disciplinujemo sami sebe. Niko to ne može uraditi umjesto tebe. To može samo sa sebe uraditi. I ovo prosto znači da moramo svoje telo da počinimo, da ga predamo Bogu pod kontrolu, da Bogu predamo vlast nad našim željama, nad našim mislima, nad našim emocijama, nad našim ponašanjem. Predati Bogu vlast nad mislima, stavovima, željama, emocijama, ponašanjem i počiniti se Bogu. To je u većini zanimanja. Naprimjer, disciplina je ključna reč za uspjeh. U muzici, interesantno je da u muzici disciplina ključna reč. Profesor muzike mi je rekao da je 10% talenta, 90% rad, disciplina. Zar u muzici? Zar nije talenta u muzici? Ne, možeš imati talenta koliko želiš u muzici. Ako ne radiš disciplinovano, ako ne disciplinuješ sebe da vežbaš, nikad nećeš postati dobar muzičar. U sportu. Disciplina je ključna za uspjeh. Amen, trening svaki dan. Trening ujutru, trening uveče. U vojsci. Disciplina je ključna. Amen, u mnogim zanimanjima. U hrišćanstvu disciplina je jedna od ključnih stvari. O, pa ja sam dete Božje, ja sam voljeni Božji, ja sam talentovan, ja imam sve obećanja. Haleluja, slava Bogu, imaš ogroman potencijal. Znate kako ja imam potencijal da sviram violinu? Ogroman. Ali ne biste me slušali. Zašto ja nisam vežbao? Nisam se disciplinuo da vežbam. Ogroman potencijal imam za violinu. Jedno sam pre 20 godina ovaj primjer rekao i onda mi je jedan brat pre jedno 4-5 godina, možda 3, rekao: ej brate, ja sam sećam da si ti hteo da sviraš violinu. A bio sam primjer. Ali zaista imam mnogo potencijala, ali bez discipline. Potencijal je samo što smo deca Božja, što imam Božji karakter, što imam Božji gen. Ali to samo ti ne garantuje uspjeh ako ne disciplinuješ sebe. Naše primarno zanimanje i naše primarno zvanje je da budemo hrišćani. Šta znači hrišćani? Sličan Hristu. Kako je naziv nastao? U jednom gradu u Antiohiji su vidjeli ljude koji su slični Hristu. I rekli su, ovo su hrišćani. Ovi liče na Hrista. Vidimo Hrista u njima. Tvoje zvanje, tvoje pozvanje, tvoje zanimanje. I da si ti hrišćanin. Amen? Predstavljaš Hrista, pokazuješ Hrista, amen? Jednostavno Božja svrha, to je Božji cilj. Ovom promašiš sve, amen? Aleluja.
Dakle, ovo je moguće kada sarađujemo sa Duhom Svetim i disciplinujemo sebe. Mi smo učenici Isusa Hrista. 2. Korinćanima 7.1 kaže ovako: pošto dakle imamo ova obećanja voljeni. Aleluja, velika su obećanja Božja. Ali pošto ih imamo, očistimo se od svake telesne i duhovne okaljanosti, te dovršavamo svoje posvećenje u strahu Božjem. Amen. Otkrivenje 19.7. Jer je došlo vreme svadbe Jagnjetove, spremila se njegova nevesta. Zapazimo jednu stvar iz ovih stihova, dva stiha. Duh Sveti ne radi sve. Duh Sveti je bitan za nas, ali Duh Sveti ne radi sve. Bez Duha Svetoga ne možeš postići božansku savršenost. Bez Duha Svetoga u tebi, bez njegove sile, njegovog delovanja u tebi, ne može se Hristov lik proizvesti u tebi. Ali Duh Sveti bez tebe neće nikada proizvesti. Kada imamo obećanja, očistimo se i dovršavamo svoje posvećenje. Nevesta Hristova se spremila, amen? Kada postoje stvari koje moramo raditi mi. Postoje stvari koje radimo mi, amen? Mi se moramo čistiti, mi se moramo usavršavati, mi se moramo pripremiti za našeg ženika. I kada se on pojavi, da bismo bili njemu slični, amen? Tako kaže Božja reč. Kad se on pojavi, jer smo bili njemu slični. Amen? Dakle, nešto treba da postaneš. To je prva svrha toga života. Da postaneš sličan Hristu. Ili, ja te kažem ovo, da postaješ. Da postaješ, amen? Postaješ. Ne treba da se pretvaramo. Ne treba da veštački proizvodimo nešto. Amen? Samo želim, trebamo da se podredimo Bogu, da prihvatimo ovo i da dozvolimo da nam Duh Sveti formira. Amen? Bog to proizvodi u nama, ali ne bez nas. Ne bez nas. Aleluja. Te ne odgovara nam uvijek da se molimo i da postimo. Amen? Ne odgovara nam uvijek da se počinjavamo. Ali je neophodno da to radimo. Mnoge stvari bismo radili nego čitali Bibliju. Hranili se Božom reči. Ali čovjek neće živjeti samo od hleba, već svake reči Božje. Amen? Istina je da možeš da postaneš ono što želiš da budeš. Možda postaneš ono što želiš da budeš. I kakav hrišćanin želiš da budeš? Kada postavi sebi Bogu, daj sebi odgovor. Kakav hrišćanin ti želiš da budeš? Ti možeš da budeš takav kakav želiš hrišćanin. Plitak. Površan. Telesan. Ili duhovno jak. Duhovno zveo, ne? Možeš biti duhovno zveo, ne? Šta zaista želiš da radiš sa svojim životom? Šta želiš od svoga života? Šta ti je bitno? Dakle, na meni je, na tebi je da odlučimo da ćemo biti obični, pod navodnicima, laki, lakomisleni hrišćani kao većina hrišćanstva danas, amen? Ljudi koji se zovu hrišćanima. Ili ćemo biti neko koga Bog može da upotrebi na posebne načine. I opet je tu disciplina ključna reč. Sjećate se Ilije, proroka Ilije, velikog proroka Ilije, amen? Bog ga je upotrebio da donese probudjenje celom narodu. Ali Ilija nije bio superiorno biće. Ilija nije bio natprirodno biće. Jakov piše u glavi 5. Jakov 5, 17 i 18. Piše o Iliji, velikom proroku Iliji. Ilija je bio čovjek kao i mi. Sada, Ilija, Bog je poslao, jutro sam slušao o njemu. Bog je poslao vatru sa neba kada je postavio oltar i kada je izrekao kratku molitvu. Bog je poslao vatru sa neba. Tri puta su polivali to kamenje. Tri puta je redio da poliju to kamenje i tu žrtvu. I Bog je na njegovu molitvu poslao vatru sa neba. I donio probuđenje celom narodu. Ili je bio čovjek kao i mi. Ali zapazite discipline njegove. On se žarko molio da ne bude kiše. I kiša nije pala na zemlju 3 godine i 6 meseci. I onda se ponovo molio. I nebo je dalo kišu. Te je zemlja donela svoj rod. Što je bio ključ njegovog uspeha? Disciplinovan molitveni život. On se žarko molio. On je tražio Boga molitvi. I ponovo se molio.
Govorimo o tome da možeš postati to što želiš, ne? Govorimo o tome da su mnogi ljudi promašili svoju svrhu zato što nisu želeli. Šta ti želiš od svog života? Želiš li biti sličan Hristu? Ispuniti njegovu svrhu? Ili nešto drugo? Možeš biti to što želiš. Možeš biti Božja pravednost. Možeš biti Božji sluga. Pomazani Božji sluga. Amen. Upotrebljen od Boga. Sličan Hristu. Sa njegovim mislima, sa njegovim osjećanjima, sa njegovim željima, željama, sa njegovom rečju, sa njegovim karakterom. Možeš biti, amen? I možeš biti grešnik. Možeš se vratiti u greh. Ispravljati se. Šta želiš? Kao hrišćani, amen? Želimo biti slični Hristu. U Delima 6, na primjer, imamo zapisano o sedmorici muškaraca koji su izabrani da budu đakoni rane crkve. Petorici od njih, može li neko da mi nabroji njihova imena? Kako su zvali sedmorica? Evo te još, ubacivati na slajd. Kako su se zvala sedmorica? Siguran sam da će dvojicu pogoditi. Evo, ko pogodi trojicu, nagradu dobije. Mislim će nešto dobiti nagradu, nekom telu. Kako se zvala sedmorica? Ajde, bar dvojicu znate. Stefan i Filip. Stefan i Filip, odlično brate. Stefan i Filip, zna li neko treći? Zna li neko treći? Zapisani su u Bibliji. Radili su svoju službu. Nikakva zamerka niko u službi. Ne znamo, zvali su se Prohor, Nikanor, Timon, Parmen i Nikola. To su bili dobri vernici. Đakoni koji su obavljali svoje poslove na dobar način, zajedno sa Stefanom i sa Filipom. Međutim, čitamo o Stefanu i Filipu i znamo za Stefana i Filipu. Filipa, ne? Stefana i Filipa znamo. Oni su imali iste mogućnosti, ista otvorena vrata, kao i ova petorica. Ne? Ali ova dvojica su ostala zabeležena u istoriji kao veliki Boži ljudi. Zašto? Zato što su iskoračili korak dalje. Želeli su više, amen? Želeli su za Hristo više. Slušali su o Hristu. Čitali su možda o Hristu. Hajde. Upitno da su čitali to vreme o Hristu. Ali slušali su o Hristu. Progledali su o Hristu, amen? I u njima je bila želja. Želimo biti kao Hrist. Dakle, dok su posluživali stolove, dok su posluživali hranu zajedno sa petoricom, želi su nešto više. I Stefan je postao prvi hrišćanski mučenik. Amen? Filip je postao veliki evanđelista koji je zapalio Samariju vatrom evanđelja Isusa Hrista. I bio je odgovoran posle za odnošenje evanđelja u Etiopiju. Filip, aleluja, jedan od sedmorica koji su posluživali stolove. Šta su oni uradili? Iskoračili su da služe ljudima u njihovim duhovnim potrebama kao što je Isus radio. Iskoračili su da govore reč koja je bila u njima. Iskoračili su da se mole za ljude. Iskoračili su da polažu svoje ruke na ljude. Iskoračili su da evangeliziraju. Išli su korak dalje sa Isusom. Oni su krenuli, a Bog je činio preko njih. Hajde da vidimo te stihove nakratko. Dela apostolska 6:8. A Stefan, ispunjen Božjom milošću i silom, činio je velika čuda i znake među narodom u Jerusalimu. Amen. Stih 10. Ipak nisu mogli da se suprotstave njegove mudrosti, jer ga je duh poticao da govori. Haleluja. Stefan, počeo da govori kako mu je duh davao, kako ga je duh poticao. Amen. Osjećao je neki poticaj, da postoji neka reč u njemu. Amen. I počeo da govori. I činio je znake i čudesa među narodom. Isceljenje su se događalo. I Božja milost i sila je bila na njemu. Božja mudrost je bila na njemu. Onda čitam u glavi 8 o Filipu. Dela apostolska 8 od stiha 5. Tako je Filip otišao u jedan grad u Samariji i šta je radio? Iskoračio korak dalje. I objavljivao Hrista. I sam narod je pažljivo slušao njegove reči i gledaju znake koje je činio. Naime, nečisti duhovi su uz glasne krike izlazili iz ljudi koji su njima bili opsednuti. A i mnogo oduzetih i hromih je bilo isceljeno kada je nastala velika radost u gradu. 10. stih. Ali kada su poverovali Filipu koji je propovedao, krštavali su se muškarci i žene. Haleluja.
Šta je on radio? Objavljivao i nije Krista, ne? Išao je korak dalje. Možda u Jerusalimu mogao da kaže, pa moja služba je bila da obslužuje stolove. Nikad to nisam radio u Jerusalimu, bili su neki drugi ljudi. Ovdje su ljudi koji trebaju Hrista, ja ću im reći o Hristu, ja ću im objaviti Hrista. Amen? Ja ću im propovedati. Ljudi su poverovali, ljudi su se krštavali, on je se usprotivio nečistim duhovima, amen? Čim piše da su izlazili i da su poslušali, znači da im progovorio nešto. Amen? Kada su se vidjela iseljenja, Hrom je nešto je morao da govori, nešto je morao da radi, amen? Aleluja. Kada razumeš ko si ti i koja je tvoja svrha, kada se posvetiš tome, kada držiš to u svojim mislima, kada želiš da postaneš kao Isus i kada discipliniraš sebe da to postaješ, tada počinješ da postaješ kao Isus i počinješ da činiš ono što je Isus činio. Naša svrha je postati i činiti. Dve stvari, dve aktivnosti, postati i činiti. Amen. I ove dve stvari idu zajedno. Ne možeš čekati da postaneš, a da ne činiš. Ne možeš da kažeš činit ću kada postane. Dakle, postaješ i činiš zajedno. I ne možeš reći da činiš da bi postao. Amen. Postaješ neko sa Hristom i činiš. Ove dve stvari, dve aktivnosti idu ruka u ruku i to je Božja svrha za nas. I hajde te kažem to u jednoj rečenici. Naš cilj, naš životni cilj, svakoga od nas, je da postajemo više nalik Isusu Hristu. I dok postajemo, da reprodukujemo Hristov život na druge ljude. Ponovit ću to. Hajde, to bude definicija. Naš životni cilj, naša životna svrha, amen, je da postajemo više nalik Isusu Hristu. I da reprodukujemo Hristov život u nama, amen, na druge ljude, amen. To je Božja svrha za tvoj život, to je sve. Kada to radiš, ispuniš svu Božju svrhu. Postaješ, ne? I činiš ili reprodukuješ Hristov život. Drugu stvar smo već dotakli, činiti. Dakle, prva je postati, druga je činiti. Amen? Čitam Isusove reči, Marko 16.15. Idite po svemu svetu i objavite radosnu vest ljudima. Ili evanđelja, amen? Idite i ljudima objavite radosnu vest. Amen? Šta treba da činiti? Da budemo u Božoj volji. Dela 1.8. Govori o Duhu Svetom. Primit ćete silu da svedočite za mene u Jerusalimu i po svojoj Judeji i Samariji i do na kraj sveta. Amen? Primit ćete silu, šta da radite? Da svedočite za mene, da budete moji svedoci. Amen? Šta da činim? Da objavljam radosnu vest. Da svedočim za Hrista. Amen? I zatim Matej 28.19. Zato idite i načinite sve narode mojim učenicima. Amen? Ovo je malo drugačiji zadatak. Ovo nije objavljivanje radosne vesti. Amen? Ovo je učenje. Naučite. Naučite ih da sve moje zapovesti poštuju i da drže. Naučite sve narode. Dakle, jedna ključna stvar. Odgovornost za dosezanje ljudi evanđeljem Isusa Hrista ne pripada Bogu. Odgovornost za objavljivanje radosne vesti ne pripada Bogu. Pripada crkvi. Zadatak objavljivanja, navešćivanja ljudima evanđelja i svedočenja ne pripada Bogu. Dao ga ljudima. Dao ga deci Božije. I odgovornost ne pripada samo propovednicima. Svako dete Božje treba da bude svedok Isusa Hrista, amen? Bog ne dao Duha Svetoga da svedočimo za njega, da budemo njegovi svedoci. I drugi važan zadatak za vernike, pored evangeliziranja, pored objavljivanja. Znači, mi nikoga apsolutno ne možemo da spasimo. Amen? Nikoga da obratimo. Filip je to znao u Samariji. On je samo ušao u Samariju i želeo je više, želeo je raditi to što je radio Isus. I objavljivo je ljudima navještivo radosno vest. Hrista. Amen? I drugi važan zadatak pored evangeliziranja je stvaranje učenika. Načinite narode mojim učenicima. Naučite ih da drže sve što sam vam zapovedio. Amen? I ako su
Ovo prvenstveno u ovo uključuje ljudi sa bratostrukom službom, dakle apostoli, proroci, evanđelisti, pastiri, učitelji. Božja reč jasno kaže da je svaki zreo hrišćanin ima zadatak da nauči svoje duhovno dete. Da hoda, da se oblači, da se hrani, da se pere, da održava higijenu. Duhovna deca to uče. Ne? I neko ih uči, ne? Kao što svoje fizičko dete učiš onim stvarima. Kako da zna samo da se nahrani, dok ne zna hraniš ga. Kako da se obuče, kako da se opere, kako da koda, ne? Uhvatiš ga za ruku. Isto tako. Vernici, zreli hrišćani, ne? Ne samo oni koji su ih postali zreli. Ako si nekoga doveo Hristo, ne? Ovi treba da radiš za njih. A to je zadatak. I isto tako, sledeća stvar, naučiti te ljudi da rade to isto za nekoga drugoga. Ne? Kasnije. Dakle, mi imamo odgovornost da služimo hrišćanima u razvoju njihove duhovne zrelosti. I zato trebamo jedan drugoga, zato trebamo crkva, ne? Dakle, cilj nije samo da ljudi poveruju evanđelju, cilj nije samo da postanu deca Božja, amen, to je prvi korak, ali cilj je da postanu zreli hrišćani, jer ako su vernici nezreli, njihova nezrelost prouzrokuje da se ljudi spotiču, da se ljudi odvraćaju od evanđelja umjesto da prime evanđelje, i nezrelost vernika jednostavno narušava ugled tela Hristova, ugrožava crkvu, i celo telo tada pati, amen. Dakle, mi treba da prihvatimo, ti kao hrišćanin, kao vernik, treba da prihvatiš odgovornost, amen. Zreli hrišćani prihvati odgovornost za rast tela Hristova, za crkvu Isusa Hrista, ne? Deca, mala deca, ne znaju šta je to odgovornost. Ali uče, amen? Uče odgovornosti. Ako si u fazi, nivou duhovne mladosti, amen? Bože, reč da živi u tebi, ti pobeđuješ, amen? I ti učiš odgovornost, ti primenjuješ odgovornost. Ja verujem da je obaveza svakog hrišćanina da se zasadi u lokalnoj crkvi i da preuzme odgovornost za njen rast, za njen napredak. Prva Jovanova 3.16 kaže ovako. Ljubav smo poznali po tome. Prva Jovanova 3.16. Ljubav smo poznali po tome da je Hristos položio svoj život za nas. Haleluja. Tako volimo tu Hristovu ljubav, jel? Tako smo sretni, tako slavimo tu Hristovu ljubav. Iz ljubavi je Hristos položio svoj život za nas. A onda kaže, tako smo i mi dužni da položimo svoje živote, ne kaže za Hrista, nego kaže za braću. I slobodno možemo reći i za sestre. Dakle, Hrist je iz ljubavi položio svoj život. Želimo biti slični Hristu, učimo od Hrista, želimo biti hrišćani. Amen, želimo postići cilj. I zato ja ne udaram u vazduh, kaže Pavle, nego svoje telo pokoravam, svoje telo obuzdavam, amen. Da bi ta Božja ljubav kroz mene delovala, da bi ja polagao svoj život za svoju braću. Mi smo dužni da položimo svoje živote za braću. Kako da položim svoj život? Zar da umrem za brata? Ne fizički da umreš, ali kao što krvne pločice, znači kada se telo povredi, postoji rana, postoji krvarenje, postoji mogućnost da se inficira celo telo od jedne rane. Ali u telu postoji mehanizam, postoje krvne pločice. Znate što rade krvne pločice? Kada postoji rana, kada postoji povreda, krvne pločice se usmere prema toj rani i struje prema toj rani. Prekriju tu ranu. Šta radi? Umiru. Kad imate krastu tamo, to su krvne pločice koje su umrle. Zašto dolaze? Oni žrtvuju svoj život. Oni umiru da bi telo živelo, da bi telo bilo zdravo. I na taj način, mi smo dužni da ti život zabraću za sestre. Kada postoji rana, kada postoji problem. Daj svoj život. Položi svoj život, amen? Položi svoj život. Svoj braću iz ljubavi. Dakle, Božja je volja da vodimo one za koje smo duhovno odgovorni do duhovne zrelosti.
A vodstvo je jednostavna stvar, vodstvo je samo utjecaj. Duhovno nastrojen hrišćanin, on nije zadovoljan samo pukim postojanjem. On zna da zaista srećan život dolazi kada je uključeno Božje delo i kada radi za Isusa. I za zrelo hrišćanina je prava radost. Kada i dolazi prava radost, kada su prioriteti ispravno postavljeni. Koji su prioriteti za zrelo hrišćanina? Pravo Isus. Ovo su prioriteti zrelog hrišćanina. I kada živimo te prioritete, radost dolazi. Ispunjen život dolazi, verujte. Amen. Iskusili ste to. Prvo Isus. Amen. Prvo Isus. Zatim, drugi ljudi. Na kraju ja. Za decu ovo još nije prioritet. Deca ovo još ne razumije. Ali zreli hrišćani ovo razumije. Prvo Isus, zatim drugi, na kraju ja. Često biva drugačije. Obično biva. Prvo ja, pa posle. Nije bitno da li je Isus ili su drugi. Bitno je da sam prvi ja. Ja sam najvažniji. A to je stara priroda, jel? To je staro biće. Isus nije tako razmišljao. Da Isus tako razmišljao, nikada ne bismo bili spašeni, amen? Nikada ne bismo bila deca Božja da Isus tako razmišljao, prvo ja. Prvo Božja volja. Ne moja volja, nego tvoja volja. Onda oni. Na kraju ja. Halleluja. I taj isti Isus kaže, Luka 17.33. Luka 17.33. Ko hoće da sačuva svoj život, izgubit će ga. Želiš prvi ti? Budeš. Želiš da živiš za sebe? Promašit ćeš svrhu, promašit ćeš ti. Izgubit ćeš svoj život, tako kaže Isus, ne ja. Ali ko izgubi? Koga izgubi? Ko izgubi svoj život? Svoju dušu, drugi prevodi kažu. Ostaće u životu i sačuvat će ga za večni život. Amen? Kada zaista prestanemo da mislimo na sebe, počnemo da živimo za drugim, postaćemo deo Božijeg života u izobilju. U Luci 6, stih 38, kaže: dajte i bit će vam dano. Puna mera, nabijena, sotresena, prepuna, daće vam se u naručje. Jer kako merom merite, onakvom merom će se odmeriti i vama. I na što se odnosi ovaj stih? Mnogo puta ga citiramo kod finansijskog davanja, kod materijalnog davanja, i on se odnosi na te stvari, ali kada pažljivo čitate prethodnih 11 stihova, zapažamo da se govori o davanju ljubavi, o davanju milosrđa, davanju onoga što ljudi nisu zaslužili, o davanju, o praštanju, o istinskoj ljubavi govore prethodni stihovi. I onda Isus kaže: dajte, dajte, i daće vam se. Dajte ljubav, dajte opraštanje, dajte milosrđe, daće vam se. Dajte meru dobru, nabijenu, sotresenu, tako da će se vama vratiti. Kako merom vi merite kada dajete, tako merom će vam se vratiti. Ok, prvo ja, živi za sebe. U redu? Šta će se vratiti? Zradi hrišćani, prvo Isus, zatim drugi, nekaj ga. Imamo šta svetu da ponudimo, što je svetu potrebno, ne? Imamo Isusa. Šta da damo? Imamo Isusa. Imamo istinu. Posjedujemo Božju ljubav u nama, ne? Šta da damo? Daj Isusa, daj istinu, daj ljubav Božju. Mi smo posude njegove istine i možemo biti provodnici, trebamo biti provodnici Božje ljubavi za ovaj svet. Amen? Postajemo kao Hrist i reprodukujemo njegov život. Ne možeš postajati više nego što daješ. Ne možeš postajati više Hrist nego što Hrista daješ. Ne možeš imati više ljubav nego što ljubav daješ. Ne možeš imati više pravednost nego što pravednost daješ. Postaješ, daješ. Vraća se nazad, postaješ, daješ. Vraća se nazad, amen?
život izobilja. Bože, ljubav nije stavljena u tvoje srce da bi ostala u tebi. I ljubav nije ljubav dok se ne podeli. Ako živimo naš mali, sebičan, izolovan život, zaostajat ćemo u našem hodu sa Gospodom. I vrlo moguće da ćemo se okrenuti od Gospoda. Ako živiš svoj mali, izolovan život, sebičan život, ne kažeš prvo ja, zaostajat ćeš sigurno od Isusa Hrista, jer ne slediš Hrista, ne? I vrlo lako ćeš se okrenuti od Hrista. I zato je bitno živjeti život sa Božim strahom. Isus kaže, dozvod do kraja, završit ćemo uskoro. Matej 20:28. Isus je rekao, Sin čovječi nije došao da mu služe, nego da služi. I da da svoj život kao otkupninu za mnoge. Sin čovječi nije došao da služi. Nije došao da mu služe, amen? Već da služi. I da da svoj život. Zašto si ti došao na zemlju? Ako trebamo postati kao Hrist, ako trebamo biti slični Hristu, mi nismo došli na zemlju da nam služi, nego smo došli na zemlju. I tu smo na zemlji, amen, da služimo. Mi smo izabrani narod. Mi smo carsko sveštenstvo. Mi smo sveti narod, amen. Mi smo od Boga određeni. Pripadamo njemu, amen. Da navešćujemo, objavljujemo slavna dela Gospodnja, vrline Gospodnje, savršenost Gospodnje. Amen. Isus je voleo ljude, Isus je živeo za ljude, Isus je na kraju umro za ljude. Postoji li neki razlog da budemo na ovom svetu? Jesmo li bez razloga na ovom svetu? Da li nas je Bog spasio za razlogom? Bog te spasio sa razlogom. Amen? Da, postoji razlog. Dakle, On nas voli, amen? On želi da povede večnost sa nama. Tako nas voli da je dao svoj život, da to je naša sudbina. Nebo je naša sudbina, večnost, Hristom je naša sudbina, amen? Ali također želi da mi radimo na tome. Da postanemo kao što je On, više kao On. I da činimo njegovu volju na zemlji. Postati, činiti. Boži cilj za tebe je da postaješ više i više sličan Hristu. I dok postaješ njegov život, da te odlukuješ na druge. Tako što samo činiš njegovu volju. Amen. Haleluja. Haleluja. Isuse, želim biti više kao ti. Amen. Želim i želim se posvetiti tome. Spreman sam platiti cenu. Hoće li neko reći Hristu večeras? Hajde ustanu. Hajde ustanu. Haleluja. I da li govorimo koliko da njegovu reći? Haleluja. Hvala te, Sveti Oče, što možemo odgovoriti na tvoju reći.